Za jeftine i pouzdane video igre posjetite Instant Gaming, link će biti u opisu videa. I posljednji ljudi, ja sam Rango, kao što vidite danas igramo GTA 5. Šta danas radimo u GTA 5? To je jedno veliko pitanje. Tačnije nije veliko, ja ga već znam. Šta danas radimo u GTA 5? Danas idemo napucavati u Penny's Shop Work ili original Motor Works. Idemo napucavati Banshee. To je ono kao wall ride auto koji će moći da skače. Bar mislim da to će moći skakat, nemam pojma. Znam da ima neki wall ride, oni mene wall ride, dobro, ja sam pravo trke. Lowridere koji baš mi... Šta bre? Pa dobro, ja imam 38 miliona, aj sve. A šta će se desiti? A? I? Ujebote, zemlja, ne. Joj, brate, gledaj branika. A joj, matima, idemo na sve maksimalno, šta ovo? Au. Jebote sranje, pa da li bud može po ovo staviti? Gledajte vi ovo branik. Dobro, ovo ajde. Ajde, engine, block. Jebote sranje, kako je dobro odrađeno. Dobro, bit će karbon. Šta ovo sad? Evo meni baš brutalno, onako idemo 3 komada. Idemo ga maksimalno 33.000, ma ne želimo ništa. To se sada uspah. Čekaj. Jao, lele, mame moje. Ovo, nema. Sve najskuplje ulaze u eksploziju, nećemo. Bacit ćemo ovo. Izvanredno. To govorim tako. Lele, mame. Čekaj, ovako ću. Česu. Ovo me filtere ćemo staviti, ali bude. Nećemo ovo govno niko. Interijer, ovako šta ovo. Ovaj glavnje ovdje koji će plezati. Košarkaš će biti zato što volim košarku. Inače, to da znate. Jebem ti sranje. Ja, kako su ovako ovo dobro gradi. A ovako ćemo, stavit ćemo ovo sivu da ne bude ki smrtni auto. Au, pičku materinu. Stavljamo ovako, crveno. Šta ovo? Au, pičku materinu. A jebem ti sran. Buraz moj. Ja materijem ne znam šta da stavim. Ajde ovo ću. Brate, ali stvarno. Ovo će biti gold. Jer sve ide u gold. Jo, kako je dobro, brate. Ovo ćemo ići tako, idemo. Golden jebem ti engleski. Ajde, balam, čita. Golden žalat. Stavio? Dobro. Zalakalo malo. Šta ovo se do pičku? Jebote sranje. O, pičku maternu. Jebem ti govno, kako je ovako dobro. Šta ovo sam pojma, nemam kurac mogu. Šta ovdje sad Rango, Rango?
Bože ti pomozi. Stvarno okej se to ispada. Jo, brat, GTA 5 ne da odrađen, neće prerađen. Mater je. Šta je sve u pičku? Au, šara. Ajde. I evo ga, nastavljamo, stigli smo do ove šare, neko mi je bio, upali smo u sobu, znači dok sam snimao pa sam morao stopirati. Čekaj. Ovo ćemo, ovako ćemo, mislio da sam da će staviti. Ovako, aj dalje. Trim kolo, šta ovo? Šta ovo, bro? Ja samo buraz. Ajo, pa to je ovo. Čekaj, to ovo na volan, dolje na radio. I to je to. Ne znam šta da stavim ovdje u pičku. Evo ga, park. Blue. Kurac, ovo na banče nikad ne stavim. Aj joj. Ićemo skrom. Ne, nikad da ga. Šta je? Ovako ćemo. Spoiler. Aj jebote govno. Da vidimo šta još ima. Glupo. Ovo je najjači spoiler. Najjači spoiler. Spustit ćemo ga do zemlje. Šta ovo? Ja, buraz. Ovo ćemo staviti. Šta je? Na kurac mi boli, šta je? Daj, stavit ćemo ga pa me jebi. Turbo. 50k! O jebo ja sebe! Sport. Ne. Idemo vi šta ovdje ima. O jebote kurac, šta je ovo? Koji kurac? Nemam pojma. Low rider, da vidimo šta ima od low ridera. Ali buraz, njemu ove najjače stoji sad što s trenutno na njemu. Tako da... Šta je u pičku materno ovdje se? Ne valja. Idemo staviti Benny original. Ove smo dobre. Ove ćemo staviti. Izaćemo, felge, color, crna. Logično ćemo ovaj dizajn udariti. Šta ovo pojma ne? Valjda da se ne mogu provušiti, ne boju. Ajmo dalje. Crna, može, šta da ne bi mogla. Prozor. Crni, logično. Logika. I to je ta makina koju smo mi radili u ovoj garaži. Ja buraz kakav je. Au, pičku mater. Gledajte vi tu ljudi tu makinu, gledajte vi samo sica. Gledajte vi ovo, Au, kurac. Gledajte vi ovo. Aj, jebote, sranje, jes, dobro. Sad gledaj. Auto je, znači avion.
I ljudi, to bilo to za ovu epizodu. Što se tiče ovog napucavanja, idući auto izlazi baš Love Rider izlazi ono, ali baš koji će moći skakati sve na ovome, nemamo hidrauliku. I ljudi, kao što vidite, auto je ekstra ispao, ja sam mislio da neće biti ništa, znači da će biti neko govno, da će ispast, da će se moći napucati felge, staviti spoiler, ja znam da će se moći zamijeniti stakla i tako ta sranja. Ali kao što vidite, to se nije desilo, ispala je ova mrcina, tačnije makina, kako vi hoćete, auto je avion. Znači da je avion, malo je reći. Ako želite da radim garage tour ili kako se to već zove, tako nemam pojma, da uglavnom snimamo koja kola ja imam u garaži, pišite mi dolje u komentare. Znači, ako vam se svidio video, ostavite like, podijelite ga sa svojim friendovima, imate share, dolje ispod klipa će biti. Šta ja znam, komentarište ga, subscribeujte se na moj kanal. I to bilo to za ovu epizodu. Vidimo se vrlo skoro. Ćao. Pozdravljamo vas ja i moj panšir.